Devetogodišnja Požarevljanka Jovana Grujić osvojila je 3. mesto u svojoj kategoriji na svetskom teniskom prvenstvu za juniore u Turskoj. Jovana trenira inače 3 godine i već je zabeležila brojne uspehe, a da od puta u Tursku pomogao je jedan humani Požarevljan. Ona ima 9 godina, zove se Jovana Grujić i već ima bronzano odličje na svetskom prvenstvu u tenisu za njen uzrast održanom u turskom gradu Antaliji. Mlada Požarevljanka tako je krenula stopama svojih teniskih uzora. Bilo je 12 devojčica u mojoj konkurenciji. To je 12 zemalja. Ti si stala u polufinalu, tako? Tako je. Verovatno bi ušla i u finale, ali ta devojčica je bila odmornija od mene. Ja sam igrala jedan meč, ona tog dana ni jedan i tako ispala. Jovana je učenica 3. razreda Požarevačke osnovne škole Kralj Aleksandar I i članica teniskog kluba Požarevac. Trenira 3 godine i do sada je osvojila brojna odličija na teniskim turnirima. Njen trener kaže da je Jovanin talenat od početka bio vidljiv. Jovana je zaista dete koje je prvo strašno inteligentno i izuzetno vredno dete. Znači ona upija iz treninga u trening, znači upija i traži što više znanja. Zbog velikih troškova, tenis nikako nije sport za radničku klasu, pogotovo srpsku. Tako i Jovana ne bi otputovala na svetsko prvenstvo u Tursku, sa koga se vratila sa bronzanom medaljom oko vrata, da nije bilo čoveka koji joj je pomogao finansirajući put i boravak u Antaliji. On je Živorad Đurić, poznatiji kao Žića Maradona. Nekadašnji Požarevljanin, uzgajivač pasa, već je u nekoliko navrata pomagao požarevačkim školama i njihovim učenicima. Čovek se rodi sa virusom, a virus se zove veliko srce i budi human. Ja želim da svojom akcijom proširim taj virus kroz sve gradove, kroz sva mesta Srbije, jer ovim virusom kome pomažemo? Pomažemo našoj deci Srbije. Jovanini roditelji veruju u nju, ali znaju da je i pred njom i pred njima težak i neizvestan put. Pa ovo je pre svega ljubav prema detetu. Znači, uopšte nas nije zanimalo da ona bude vrhunski teniser ili ne znam šta već. Jednostavno, to je ljubav prema njoj i mi smo uvek, imam 3 deteta i u svako ćemo biti maksimalno šta god izaberu, da li je sport, da li je nešto drugo i tako. Jovana Grujić vredno radi, ali upornost i talenat ne mogu bez odgovarajućih uslova. Zimi joj je teško da trenira jer Požarevac nema zatvoreni teniski teren. Pa uzor mi je, pored naših teniserki Ane i Jelene i Serena Williams i Novak Đoković. Za kraj, i vaš reporter je sebi upisao jedan, doduše neuspešan gem, sa možda budućom Anom Ivanović.